4, Facebook, znači pošto sam sad bio malo hakovan, ja sam morao da nastavim lekcije, nekom će to biti dosadno, lekcije su na srpskom namjerno, jer neko uče srpski, pošto Švabe govore švabski, španski, španski, italijanski, italijanski, zašto bi ja govorio engleski? Ponekad će govoriti engleski kad mi odgovara, pošto ne vidim par puta sam molio kraljicu Elizabetu da mi pobogle na Google Plusu, da raščistim malo pedofila, ona ništa nije uradila. Ne može baka sa 82 godine. E, kad kliknete na listu subscriber i kad gledate ovo, on, this list is currently empty. Ta lista je trenutno prazna. To vam na srpskom znači. Vi nikoga ne sponzorišete. Postoji jedna caka na internetu. To radi Facebook, tu caku. Ja sam na Facebooku od kad se formirao. Ja sam na svi ti sajte od kad, na YouTube od kad se formirao. Pa ste dobro te cake. Sad ću vam reći cake kako funkcionišu. Kako vam lako funkcionišu? Na Facebooku vam naprave da vam ugase 30 dana vas blokiraju kao neko vas je spamio, neko vas je reportirao. To je čista laž. To je čista laž. To zapadne zemlje rade istočnim zemljama što zaglavaju vas kao kad vam vežu ruke da bi vi morali da pijete njihovu Coca-Cola. E, tako oni vas vežu da bi vi dodavali subscribere. Vi kad odete na nečiji profil, ajde otićemo na nečiji profil, sad bilo koji, ajde idemo na nečiji profil, ući ćemo tu nekog profila, evo idemo na ovu osobu, ajde. Idemo na nečiji profil, nema veze, nije bitno. Vidite ovo, ovdje je friends, ona je sad prijatelj. A kad nije friends, ona kad nije friends, evo ajde da dodamo neko ime. Ajde, Milan Petrović. Petrović. Evo, vidimo koliko ima Milana Petrović, evo. Dodaj me za prijatelja ima, mene ne mogu, ja ne mogu, ja sam zaglavljen 30 dana. Šta znači? Zaglavili su mene zato što su vidjeli da sam jako glupa. Oni glupave ljudi napadaju, ne napadaju pametno. Imate da mu date poruku i imate ovdje, on nije postavio subscribe, verovatno je mlad dečko iz Srbije, pa da mlad je, on to skoro, neće da vređen dečko, ne znam, možda je dugo. 2009. je tu, ali ne znam gdje se nalazi ovdje subscribe. Znači, da sponzorišete. To uglavnom zapadnjaci svi postave. Srbi baš briga, oni ni ne znaju. Niti razmišljaju. No, idemo dalje. Znači, bitno je jedno. Nemojte nikome, kad vas zaglave 30 dana, 15 dana, kad dobijete kaznu, nemojte nikoga na silu da za prijatelja ako vam ne daju, jer kod ima subscribe. Ne stiskajte to subscribe. To znači da ćete ga sponzorisati jednog dana kad vam odradi pravila. Kako brišete te subscribere koji vam se hakuju? Kliknete na home. Odete ovdje u subscribe, internet, odete u subscribe listu. Pogledajte, ko je sponzorisao moju prijateljicu iz Zapada? Toliko, toliko o tome koliko nas Evropa voli Zapad. Sve sam vam rekao, niko. A profil je star godinu dana i nešto. Moj profil je star sa 4 gašenja Facebookova, uništavanja mojih naloga i mojih prijatelja, da li su to prijatelja, niko nije prijatelj, njih 80 online, ja kažem ćao, svi pilju neke šargrepe i sade, rade za Facebook u stvari, ne rade za sebe. Facebook i mazne, na principu, zarade 1000 euro, Facebook i mazne 950 euro, da im mrvici 50 euro. E, to su vam radovi na većim sajtovima i većim firmama. Pričao sam o Second Life main store-u, znači ukucate ovdje zamak, pa šta piše kasle, idete na search bar, hajde još jednom da kuko zalaže, rog nalaže, pa sve dobro, search bar, gledajte što će se desiti, pogledajte, znači dešava se da prvo znači preporučeno je u zamkovima voda. Koja firma iza toga stoje? Hajde da vidimo koja je ova firma. Evo, ti će 99 Mindana, nije to bitno. Firma je, vidite, CVR, šta kažem, 5 nekih, nekih kvaliteta. Pa onda kaže, firma je CVR, bavi se zamkovima, tamo vamo, brbr, vidio sam koliko se bavi zamkovima, pogledajte, vodu prodaje. Toliko je skupa virtualna zemlja, Second Life-u, da su ljudi počeli da guraju stvari, i onda kroz tu shvatila da je zemlja. Ajde da vidimo što to znači sad kao ovdje, sad će dobiti jedan dinar od mene, pošto pazite, klinki je na internetu dinar. Kad kliknete na jednu stranicu, evo vidite, ona je CVŠ, ništa, nema je, se ostaje prazno, pitaj Boga čiji je on prijatelj. Ovdje ja u pošti imam neka dva pisma, neko je meni to, mene, what do you want? Čovječe, šta ti hoćeš? Ko je to, Biggie Boy? Pš,
nemam pojma ko je to. Nemam pojma. Pazite, to je ovdje u ovom, to je isto ovom svijetu, tu su sve ljudi što u realnom životu nisu proživali, pokušavaju da prožive sa 60 godina kao matorci da pokušaju prožive neke snove. Klinici uglavnom dođe zbog klinećih stvari, početničkog puberteta u zanosu. Tako da, videli ste ovo šta je, znači ovo je Second Life, znači kada ukucate na prodaj main store glavnoj, tu je prodaj, kada ukucate kaflu, pojavi se voda. Šta to govori? To vam govori, znači da nijedna firma, pa to je jedna od možda 50.000 firma po jačini. Ajmo na YouTube. Što znači YouTube? Šta znači YouTube? YouTube nemate nigde konkretno kaže evo ti posao radi, koliko klikanja, toliko para. Nigde. Stalno će vas vrtati u krug. Stalno neki ugovor, pa morate čekati, pa ono, ako ste iz istočnih zemalja, nema šansu da dobijete posao. Čuo sam informaciju da mora milion puta da vas gleda svaki video da bi vi dobili pismo kada se njima sažali i digne da vam daju posao. To ne drži vodu. Da imamo ovo, sam ja dao neke lekcije. Na engleskom. Znači, pasta. O čemu je priča? Znači, priča je... Priča je, dakle, kad pravite video, ukucajte ključne reči. Vrlo vam je važno ključne reči da vam budu na engleskom udarne. Što? Onda ste upali u trku sa svima jednako. Pa da ispadnete u toj trci. Nemojte kucati glupove ključne reči. Kucajte ključne reči prave. Znači, da znate kad neko na Google search ukuca da će morati ili da vas izbace, ako ste im nepodobni, onda će da vas zaglave. Eto toliko. Vidite ovo, to su znači neke lekcije koje sam ne objavio, vidite čim ukucate nešto, znači internet funkcioniše po sistemu sličnih stvari i naravno hakera. Evo jedan primjer da vam objavim, ajde sada da vidite, ovo ćemo malo muziku da smanjimo malo hode, ne čujete? Ja se nadam, vidite ovaj gov nesrećom je otišao na ovaj svet, ne bi se o tome, no? Neka je u kontaktu između Boga i nas. E, da vidimo ovako. Znači, šta je ovo? Ovo je Yahoo kompanija. Ja sam prešao na Yahoo da otvorim glavnu stranicu. Yahoo je to zakomplikovao. Ne, ja sad vremena, pošto sam celu noć radio, ići ću malo da otmorim. Uglavnom, šta je novo? Novo je sljedeće. Da, vratit ćemo se na ovom Yahoo koji neće da otvori stranicu, pa ćemo lepo da odemo na ovaj Google kojem sam ja rekao, ćao Google, ne vidimo se više. Bio sam nešto nervozan, ali ne mora da znači da sada sam nervozan. Pa se na Google, ovo sam ja, znači vi kod to ima, prijavite se, ja ću sad da se prijavim, baš nikako će Google da reaguje, znači, pa se, ja se prijavljujem, pa onda moja žena, pa moj brat, pa ima nas u više ukućana, pa moj prijatelj i tako. Password kad kucate. Password, nema veze, ali gledajte što sam kucao, to nikakve veze, znate zbog čega? Zato što vam šifra stiže na mobilni telefon, tako pa desite, tako da vas niko u svijetu ne može hakovati nego vaš mobil ako izgubite. Znači, vidite, oni su upalili ovdje, moju sličicu, sam ja nekim rožama, e sad kaže, sad testiramo da vidimo šta je, šta znači borba za informaciju. Znači, nemojte dozvoliti da vas iko zezna. Vidite, ja kucam B, A, J, I, Č, Živko, moje ime. Mada nema Ž, ovoj tastaturi, pogledajte gore, kucam Vaj Živko, idem na search. Pogledajte. I kad sam otišao na search, našao je nekih, pre je to našao 70.000 sajtova, sad 32.000, to sam malo Google popravio ove. Kad odem na slike, sve slike su o meni. Zašto? Bila je tu slika sa Pinka. Neki kreten su smeje meni i tu neke slike. Ja kad sam pogledao, on je hakao, znate kako? Išlo je www.bajić.com i završio. Pa onda je išlo www.živko.com. Vidite, ovo dvoje što se rukuju. Ja sam predlagao da oni započnu prvi svjetski tron kao lideri. Znači, jedna vlada svjetska. To je sve što urade. Ovo su neki dizajnerski kraj. To je sve vezano za mene. Znači, ovo su moje noge, ja držim neke lekcije iz kreveta. Ovo sam ja zaštitio sliku, jer se ne plaća. Ovo je moj mobilni broj telefona. Evo, vidite, iz inostranstva kad zovu, iz engleske me zovu.
Znači, jednostavno ovo je jednako.